puno guranja i nošenja bajka i danas me boli rame od nošenja, osjećam posljedice, ali znali smo da nam je posljednji dan, daćemo sve od sebe, nebitno koliko je naporno, makar umrli, izaćemo gore. Gori. Cijela ekipa, logistika, fotografi, kamerovani, vozači su morali da idu sa nama peške, jer kola nisu mogla da idu kroz šume, mokre gore. Kad smo došli pred sam vrh, krmelo je, bila je magla, kiša je padala, sakrivili smo se po katunima. Da bi se na vrhu desilo potpuno nešto nestvarno. Samo je dunuo vetar, sve raščistio oko nas kad smo izašli na vrh i vidjeli smo Prokletije, Pećko jezero. To je stvarno bilo fascinantno i zaslužili smo na kraju da nam se tako nešto desi. Doživljavate da se nebo otvara, da oblaci nestaju i odjedanput plavo nebo, sunce, jedna fenomenalna nagrada za sve to što smo uradili. Bilo je dosta veselo i bila je sjajna atmosfera. To je ovako lepo da se završi ceo ovaj tur na jedan takav način. Ja se nadam da smo mi sa ovim ekspedicijom bar malo približili te prirodne lepote običnom, da kažem, svetu, koji jednostavno ne pretpostavlja kakve mi potencijale imamo. Potencijal je, prirodnih lepota je ogroman, a pogotovo što su to sve neke opštine nerazvijene. Generalno, ova tura i prolazi kroz te opštine gde može da se pomogne nekom lokalnom razvoju, da se napravi turistička neka adventure ponuda. Davno pričamo o tome da mi mnogo toga tražimo po svetu, a da mnogo toga imamo, pa čak i lepšeg ovde u našem dvorištu. 6 dana, 7 komata, a? Vidom da mučkamo. Ja sam pokušao da kažemo, light motiv ove ekspedicije, da je tako nazovemo, bude život je lep. Naravno, sa takvom ekipom koja je puna energije, puna pozitivne energije i po takvim predelima koji su zaista nedirnuti, koji su neviđeni, zaista neviđeni, ne može da bude drugačije. Život zaista jeste lep. Život je jako lep, pogotovo kad se baviš takvim sportom i radiš ono što voliš. Da me pitate sada da li bih to opet uradio, evo sad bih krenuo ponovno na ekspediciju. C'est bon, très bien. Je la porte tout la partito. Je les assois qu'à Tartu, à Plomondu, à Biciclor, et Fertron de la Yashimovic, à trop des la Renteperois, la Paris, la Champs-Élysées. Mais au tronc de Plaqueron, la Planina, au Trongoli, à Portuge, même chose, Champs-Élysées, dans le Tour Eiffel. Mais tout tronc la France, du Plamont avec la Routinée, c'est Fertron du la part citron, la conviture, je vous ai. Merci, Tour Eiffel, je vous ai, Goli, Planina. Ok, merci.